Dobro. Okej. Samo mi, neka mi neko kaže kako se čujem, da li mi radi mikrofon kako treba. Trebalo bi da je sve okej. Krenut ćemo za minut, samo da ja ovdje završimo ovo. Dobro je, Vukodlak momak kaže da je dobro. Dobro, u stvari Vukodlak 05, izvinjavam se. Dobro, momče, hvala ti. Evo ovako. Dobro veče, kosmički putnici, svi do jednog. Hteo sam da vas pozdravim večeras. Iz nekog razloga sada pravim live, kako da ga nazovem, to neko live druženje. Hteo sam juče da napravim, ali nije mi se nešto dalo, radio sam nešto drugo, pa eto, večeras bi možda bilo okej. Okay. Šta je danas subota, tako nešto? Da, danas je subota, dobro, nije to loše. E pa, dobro večer još jednom, dobro došli. Ja sam Božidar, je live druženje iz grupe Kosmički čovjek, isto imenog kanala i također Facebook grupe. Večeras ćemo pričati o nekim interesantnim temama. U početku, u samom startu, da vidimo što ovdje. Dobro. U početku ću pričati o mom vantelesnom iskustvu od pre nekoliko dana, koje je bilo izuzetno zanimljivo i trajalo je malo onako poduže, otprilike nekoliko dana, ja bih rekao od 3 do 5 ili do 6, u tom svetu da sam bio. E sad, ajde prvo da pročitam post iz grupe, pa ćemo onda da uronimo ovo iskustvo. Samo moment, da vidim gdje je to. Dobro. Evo ovako, znači čitam post iz grupe sad, otprilike da znamo samo o čemu se radi. Kaže, zdravo kosmički putnici, večeras oko 20h, to jest 8 sati, pravimo live druženje na Blitz. Što sam rekao Blitz? Zato što je iznenadno, pre samo 2-3 sata sam ovo objavio, tako da nema puno vremena da za pripreme neke. Kaže, došlo mi je sada da ga napravim, pa sam ovako kasno najavio. Dobro. Pričat ću o jednom van telesnom iskustvu od pre neki dan. U pitanju je niži astralni svet. E sad, opisat ću vam što kaže da je niži astralni svet tokom iskustva. Kaže, sličan ovom ljudskom ovdje, znači ovom fizičkom ovdje gdje smo mi, ali imaju neke razlike. Kaže, samo iskustvo je trajalo nekoliko dana u tom svetu, dok je ovdje u fizičkom prošlo možda pola sata. To znači da ovdje dok mi se to desilo, drugim rečima kad sam se probudio, pa kad sam ponovo po znacima navoda legao da idem da spavam, doživio sam van telesno iskustvo i otprilike u fizičkom je prošlo nekih pola sata malo jače. Možda tu negde pola sata otprilike. Dok je tamo u tom iskustvu, u tom svetu prošlo, nisam siguran tačno koliko, ali da kažem nekoliko dana, od 3 do 5, 6, tako nešto. Znači, to nije bio osjećaj da je toliko prošlo, nego je toliko stvarno prošlo vremena. E sad ovako. Kaže, tema je interesantna jer mi je pokazano direktno iz prvog lica, drugim rečima, ja sam bio tamo i pravio sam akcije, imao sam formu, telo i sa njim sam radio isto kao i ovdje određene stvari. Drugim rečima, imao sam direktno iskustvo, nisam bio posmatrač sa strane. Kaže, sa više strana, kako ljudska bića, gdje god da postoje, mogu da imaju mnogo različitih pogleda na jednu stvar ili dešavanje. Znači, pokazano mi je koliko zapravo ljudsko biće, pogotovo ljudsko biće, može da bude različito u smislu pogleda na određene stvari ili situacije od drugog ljudskog bića. Znači da gledaju identično stvari, ali totalno različit doživljaj da im bude. To naravno svi znamo. Međutim, ovo je baš večera što ćemo ispričati jedna vrsta ekstremnosti neke. Čisto da vidimo da i to postoji. Kaže, kako čak i strah može da bude koristan. Znači, strah može da bude koristan i u fizičkom. Često je to stvar koju mi želimo da je se otarasimo, ali isto tako može da bude izuzetno korisna stvar. Znači, on je tu sa razlogom, ta emocija. Dobro, kako čak i strah može da bude koristan i u suptilnim svetovima. Znači, obično u suptilnim svetovima, zavisi kako gde, ali u suptilnim svetovima kako da kažem, ta emotivna stanja čoveka, znači ako je čovek u pitanju, u suptilnom iskustvu, strah ga obično smanjuje, vezuje,
ne dozvoljava, onemogućava, parališe i tako dalje. Međutim, postoje primjeri kad strah može da bude koristan. Znači, on se prevazilazi svakako, ali u određenom domenu može da bude koristan. Kaže, ponekad je jedini način za mnoga ljudska bića da iskuse međusobnu ujedinjenost. Pričat ćemo o tome večeras što baš ujedinjenost i kako. Kaže, pa čak i ako je to protiv nekoga ili nečega. Znači, znamo često iz naših iskustava, znači i ličnih, a i, da kažemo, tih istorijskih, kakvi su, takvi su, da su se ljudi često ujedinjavali, grupisali, znači, za određeni cilj, ali također da se, na primjer, odbrane od nečega. Znači, ako se boje nečega, pa se onda skupe da bi bili jači, ujedinje se, da bi prevazišli neku nedaću ili problem ili tako nešto. Kaže, svoja pitanja možete ostaviti ovdje u komentarima na ovom postu dok ne počne live druženje. Dobro, bilo je komentara, video sam, pročitat ćemo ih posle. I ovdje je jedna slika ubačena na Facebooku, lepa je slika jako. Ime slike je Život večni, a opis slike je Duša je prošla kroz sva iskustva odvojenosti, to je separacija, i sada se vraća izvoru, znači jednom jedinu. Umetnik je Valerij Novikov, to je jedan Rus, interesantan načist. Ok, sad bi ja možda mogao da krenem polako da pričam o ovom iskustvu, pa ćemo posle, kako se zove, pomenuti komentare u grupi i vidjet ćemo ovdje na YouTube-u koliko bude bilo nekih komentara interesantnih ili možda neko pitanje ako je vezano za ovo čemu pričamo. Ovako, znači to je se desilo od pre, da kažemo, preključeno, možda pred 2-3 dana je ovo iskustvo, znači jako je sveže što se tiče ove vremenske linije fizičke. Pre toga sam imao nekoliko snova i onda u jednom trenutku sam se probudio. Bio sam budan nekoliko minuta, malo sam prelistavao snove i onda mi se ponovo zvalo me da se vratimo nazad i onda sam legao i doživio van telesno iskustvo, gde mi je se desilo da nisam doživio prekid svesnosti, pa sam onda recimo ušao u san, nego neprekidno sam bio konstantno svestan dok nisam izgubio osjećaj za fizičko telo i onda samo u jednom trenutku, kako mogu da kažem to, otvorile su mi se oči na drugom mestu. Počeo sam da osjećam formu malo drugačiju od ove u smislu osjećaja, međutim u smislu izgleda vizualnog inputa vrlo, vrlo slično telo kao što je ovo bilo. Sad ja nisam video sebe sa strane pa ne mogu da pričam o detaljima, međutim osjećaj je bio fizički jako. Fizički jako u smislu da mogu da osjetim senzibilnost, znači kad dohvatim nešto, dohvatam to prstima, dohvatam određenom površinom, nije ono da osjećam predmet u celosti. E sad što kažem da je ovo bio niži astral, ajde počnemo odatle. Pod broj 1 u tom svetu da sam se ja našao bio je dan i imale su, koliko sam ja mogao da primetim, dve prirode tu. Kad kažem dve prirode, mislim na dve atmosfere, dva ambijenta koja nekako koegzistiraju na neki način, ali također imaju određene odbojnosti jedne prema drugima. Sad, ja ću vam opisati šta zapravo mislim po tim. Ajde prvo da opišem scenu, odnosno polje gdje sam se našao prvo. Znači, ispred mene je bila reka, znači možda je bila široka nekih desetak 15 metara, to nije bila neka velika reka, ali desetak 15 metara. Išla je vrlo lagano, nije išla brzo, znači nije bila neka brza reka, neka normalna reka. Iza nje je bilo možda desetak metara neke, da li da kažem, livadice ili tako nešto. Bila je dosta trave, guste trave, i iza su bile šume. Znači, vrlo slično ovim našima, drveće je bilo apsolutno normalno koja je naša. Sad ja da ne govorim koja su trveća, ali recimo kroz moj prozor što pogledam, bilo je vrlo slično tome. Ono što se dešava dalje je da kad sam pogledao sa jedne i sa druge strane, ta reka je bila jako dugačka, međutim zalazi mi pogled iza brda sa leve strane i u polje sa desne strane. Znači, kad kažem u polje, to znači u nedogled livade i određene kuće. Onda ja sam bio između dve kuće, znači negde na ivici između dve kuće. Sa moje leve strane je bila kuća sa belom ogradom, sa desne strane je bila kuća koja nije imala nikakvu ogradu i bilo je stotinama metara sa leve i stotinama metara sa desne strane poređanje kuće. Vrlo slično kao neki američki fazon, znači u liniji ovako poređane kuće. Kućice su bile male, nijedna nije bila veća od dva sprata,
koliko sam ja mogao da primetim. Granja je bila vrlo slična kao ljudska, samo što bih rekao recimo da je vreme možda bilo pre nekih 50 godina otprilike. Znači nije bilo ovo nešto novo sad što imamo sad, nego, izvinjavam se, u pitanju su bile cigle i u pitanju je bio krov, također onaj stara granja krova. Međutim, videlo se da je to jako dobro održavano. Ljude u početku nisam primetio, međutim znao sam da tu ima nekog jer vidim da je sve živasto onako. Osjećaj je bio fin, međutim kad sam se pojavio tu, ono što se dešava u vantelesnom iskustvu kada osvešteno ljudsko biće ima vantelesno iskustvo, kada se pojave recimo u astralnoj dimenziji, informacije dolaze sa svih strana od tog ambijenta gdje se vi nalazite. Drugim rečima, vi ne morate da tražite, da pitate nekog ovo ili ono. Dovoljno je samo da obratite pažnju na taj ambijent i on će vam se sam odati. Sam će vam reći o čemu se tu radi, šta i kako. E sad ovako, te kuće u kojima su bili ljudi, ja sam osjetio da se ljudi nalaze unutra, što kaže da je bio to niži astral? Zato što sam ja osjećao emocije i atmosferu straha. Znači, postoje određeni strah od nepoznatog, i samo što je bio u poletu, znači samo što je krenuo da se pojavljaju, znači ja sam se pojavio tik pre nego što su ti ljudi tu krenuli da osjećaju strah. Prva misao je bila da nisam ja možda izazvao to, međutim odmah sam od ambijenta, od samog prostora tu dobio povratnu informaciju da je u pitanju neka bolest koje se oni plaše ili neko oboljenje. Znači nešto što se dešava tim ljudima tu, oni nemaju pojma šta im se dešava, ali jednostavno brinu. O toj, pod broj jedan je bila prvo ženska osoba jedna koja je spavala u jednom krevetu u tu jednoj kući koja sa cijele jedne strane bila otvorena, ta kuća iz nekog razloga, nemam pojma što. Pravila su manje više isto ovdje kao fizička, znači pravilo po znacima navoda, zakoni gravitacije, to jest gustine materije, a svih ostalih, kako, tako da kažem, zakonitosti fizičkih ovdje su mi izgledali potpuno identično. Sa jednom, kako to da kažem, jedino ko nije podlegao tim zakonima sam bio ja tu. E sad ovako, ja u početku kad se pojavim u nekom iskustvu vrlo često nisam vidljiv tim bićima tu, nego kad krenem da pravim svesne akcije, kad krenem da se pomeram ili kad hoću da uzmem nešto ili da se upletem nekako u taj svet, ja njima postanem vidljiv. Drugim rečima, ja postanem dostupan tom svetu ukoliko ja želim da napravim akciju neku u tom svetu. Sve dok ja samo posmatram, ja sam apsolutno nevidljiv, zato što ne utičem na taj svet ni u kom pogledu, već samo observujem, posmatram. Međutim, ono što sam ja hteo da uradim je da ja priđem toj osobi i da ne samo da ja ispitam o čemu se tu radi, već da je dodirnem. Iz nekog razloga hteo sam taj da je dodirnem, ne znam tačno što. Ja sam prišao toj osobi, znači da treba da kažem da sam lebdeo, znači nisam hodao, još uvijek sam lebdeo. Prišao sam toj osobi, kad se mi je dotakao, moje su noge također dotakle tlo. I tad sam postao vidljiv tim ljudima. Oni se nisu pretjerano nešto iznenadili. Kad sam dotakao tu osobu, ja sam osjetio, ta ženska osoba, ne mogu tačno da se sjeti kako izgleda, znam da je ženska bila je pokrivena u tom krevetu. To je na prvom spratu bilo. Neki ljudi su se okupili, bili iza mene, ali koliko sam ja primetio, ti ljudi imaju, oni mogu i da pričaju, a također komuniciraju telepatski. Znači mogu jednu i drugu, zavisno od situacije. Ono što se dalje dešava, da kad sam ja dohvatio tu osobu, ja sam osjetio da u njoj nešto, dešava se neka transformacija. Znači da nije u pitanju, kako da kažem, neka bolest, to jest degradacija, to jest odumiranje nečega, nego neka transformacija, nešto se pretvara u nešto drugo. I to je najbolji način kako mogu da osjetim šta sam, kako mogu da opišem šta sam osjetio od te ženske osobe tu. Dalje, šta se dešava? Da, sklanjam ruku od te devojke, od te žene, okreće se prema tim ljudima i direktno gledam iza mene šta se nalazi, pošto nisam vidio šta ima iza mene. Iza mene su brda sastavljena jedna sa drugim, znači u nedogled, to su stotine i stotine i stotine kilometara toga, i nazirem iza toga da postoje pustinje, znači ne pustinja, nego pustinje. Malo je izazovno da vam objasnim to, zato što je sam ambijent nekako mnogo prostraniji nego što ovdje fizički što vidimo. Ali u suštini ja mislim da nije do ambijenta, nego do samog pogleda, do samog onoga što ja vidim. Jer tamo ja vidim, ja ne vidim fizičkim očima tamo.
Znači ja vidim tom formu koju imam, koja u suštini nije fizička, nego je mentalna ili u pitanju je možda osjećaj neki ili u pitanju energija neka. Ja to vidim i percipiram nešto slično kao što je fizičko. Međutim, ako bi se ja udubio da pogledam svoju formu, ja bi vidio da ona svetli. Znači sve što više obraćam pažnju na nju, ja sve više i više proničem u to od čega se zapravo ona sastoji. Dok površinski gledano, on izgleda vrlo slično kao fizičko telo. Znači kao kad bi mogli mikroskopom da zoomirate vašu ruku i da zapravo vidite da se to sastoji od ćelija. Znači pojedinačnih ćelija, vrlo slično u tom svetu što se tiče svetlosti. Drugi ljude nisam obraćao pažnju toliko, znači samo sam im vidio forme. Izgledaju potpuno isto kao što izgledamo i mi. Komunikacija se zasniva, komunikacija je vrlo tiha, znači nisam primetio da postoje neki glasni zvuci, da postoje neki uzburkane neke emocije i tako dalje. Međutim, video sam da postoji podela između tog ambijenta gde se ja nalazim, između ambijenta koji je skroz tamo negde vrlo daleko i koji je kao pustinja, oni koji egzistiraju međusobno. Ja sam poleteo do tih brda, i vrlo sam sporo leteo da bih vidio šta mogu da otkrijem tu. Ja kad sam poleteo, ti ljudi su me gledali, ali ja i dalje nisam osjetio da se oni čude. Ja pretpostavljam da su oni navikli povremeno da im se pojavi tako neko, tako neki posetioc ili kako da kažem, ili putnik ili tako nešto, zato što nisam osjetio nikako čuđenje od njih, niti sam osjetio preterano interesovanje za mene. Međutim, kada sam video jednog dečaka koji je se zapravo oduševio sa mnom, ja sam prišao dole da vidim, pošto kad osjetim to oduševljenje, mene to raduje me to. Znači ne moraju sa mnom da se oduševim, nego bilo čim tim drugim tu, jer taj osjećaj oduševljenja koji vam to biće prenosi je mnogo lep, mnogo lepše nego nešto mentalna informacija samo razmjena. Kad sam prišao, taj dečak je možda imao od 10 do 12 godina, i svakakva nekakva pitanja mi je postavljao, ali postavljao mi je pitanja u smislu da li ti možeš ovo, da li ti možeš ono. I onda mi je pokazivao šta on može. To su ljudi koji su, koliko sam ja primetio, tek u početku korišćenja svojih mentalnih sposobnosti i svojih suptilnih sposobnosti. Znači, ne oslanjajući se isključivo na formu i na dodir za pomeranje sa nečim, nego na korišćenje energije u smislu pomeranja, prikupljanje informacija ili promjene izgleda ili bilo šta u pitanju toga. Taj dečak je mogao svašta nešto, ali vrlo u minimalnim tim sferama. Naprimjer, on nije mogao da pomeri stvar, ali je mogao da napravi da stvar, recimo, ima manju gustinu. I onda kad se to maksimalno napredi, on može da napravi da stvar, da taj objekat, da taj predmet u potpunosti nestane. Znači smanjuje mu iz nekog razloga, na neki fazom mu smanjuje gustinu. I on je to mogao uraditi do određene mere da taj predmet u stvari nema nikakvu težinu kad ga ti uzmeš. Znači ti držiš formu, ali kada ne držiš ništa, vrlo interesantan osjećaj. Stvari su fizičke, po znacima navoda fizičke, tamo koje sam video, bile vrlo slične kao ovde, znači mogao sam da osjetim njihovu težinu, imali su gustinu, vrlo slično kao ovde što je. Međutim, ono što sam primetio je da ti ljudi, sem što su u začetku samog tih razumnih mentalnih sposobnosti, oni imaju nekakav mir, ali taj mir je baziran isključivo na tome da su oni svi jednaki, i da ako postoji neko odstupanje od te jednakosti, oni to tumače kao bolest. Ne znam kako drugačije da opišem, takav sam osjećaj dobio njih, kao da tumače kao nešto što je bolesno i to odstranjuju. Znači, kod njih nema pokušaja da se nešto izleči ili da se nešto vrati u prvobitno stanje, nego ukoliko odstupa od te njihove energije, to se automatski odstranjuje, znači sklanja se od toga. E sad, to je još jedan razlog što sam ja primetio da to nije viši astral, nego da je u pitanju niži astral, međutim ta bića su na samom domaku oslobođenja od te odvojenosti, od tih gustih emocija, gustih, kako da kažem, gustih energija. Iz tog razloga sam ambijent im je takav, dan je, znači sunčano je. Nema naravno sunca, nema izvora svetlosti, ali vidi se. Nije noć kao što je uvek u astralu, nije suto, nije tako nešto malo gušće što je u pitanju. Ja sam tom dečku pokazao, pošto oni su imali tu otprilike, najbolje što bih mogao da kažem, imali su bare. Povremeno su negde imali bare. Mogao bi da se nazove to bazen, ali to je jako plitko. Znači ta voda, ona, recimo prečika je 10 metara, a dubina je recimo samo pola metra. Ili tako nešto maksimalno. I onda sam mu ja pokazao kako on može da lebdi na vodi. Prvo sam ja pokazao kako ja lebdim i onda je se on iznenadio jako i onda je on pokušao da mi priča o tome. Sad ovo što vam govorim,
mnogo dugo su trajali naši razgovori. Ja vam samo govorim otprilike glavne neke crte, da bih mogao da dođem do suštine, pošto je jako interesantno iskustvo, svašta nešto se znašalo, to su dani prolazili tu. Međutim, sa tim dečkićem, dok god sam vodio razgovor, bio je zanimljiv i on me je postavljao pitanje kako ja to radim i ja sam pokušao na neki način njemu da objasnim, međutim, ono što sam video da je najbolje od svega da mu ja prenesem osjećaj toga. Kao recimo, ako bi sad vi mogli da prenesete nekom osjećaj kako je to voziti biciklo, znači vi ne morate njemu da govorite šta da radi, nego mu samo date taj osjećaj i on sad kad sjedne, on ima osjećaj da vozi. To sam pokušao sa njim, delimično je uspelo, međutim on je našao foru da on proba sebe da učini, kako se zove, lakšim, laganim, da bi mogao sebe lakše da podigne ili da poče da lebdi. Ta ideja je bila interesantna, sem jednog malog problema da on u stvari nije mogao to da uradi zato što se bojao. On je mogao to da uradi na druge predmete, ali bojao se da on ne stane. Ja rekao, ok, pa ćemo, probat ćemo nešto drugo. Uglavnom, ja sam tu svašta nešto svodno radio, manipulisao, zvezao se, pokazivao, on se oduševljavao. Jedino dete koje sam vidio, to je bio on tu. Iz nekog razloga nije bilo više dece od onih koje sam ja naletao. Ostali su bili ljudi od, na primjer, 25 do 50-60 godina. Nije ih bilo puno. Maksimalno koliko sam ja video u svemu, sveukupno u ovom iskustvu je bilo stotinjak nekih ljudi. Imao sam moći da ih imam mnogo više, ali da ja jednostavno nisam na mestu gde oni tu postoje ili da treba da ih tražim ili kako god da je bilo u pitanju. Ono što se dalje dešava, ajde da se vratim na ovo što su se oni bojali toga, ajde da nazovem tu bolest. Ono što je se desilo je da kad su oni krenuli da osjećaju taj strah od toga što ih je plašilo, znači od te neke transformacije koje doživljava to biće, oni su krenuli da projektuju. Oni su automatski krenuli da projektuju. Znači, ja tačno vidim kad pogledam u njih, kad pogledam u neku osobu, da kad sve što više gleda u tu osobu i tu kuću, sve što se više plaši, ta osoba i menja oblik. Postaje sve strašnija, prljavija, ali to je sve gradual, znači malo po malo to se dešava. E sad, ono što sam ja primetio je da u tom svetu, makar što se tiče mene samom, tema mi je bila putovanje kroz vreme. Znači, kad sam ja otišao da posetim tu druge ljude, da vidim šta tu ima, da vidim tu pustinju iza o čemu se radi, prošla je puno vremena, a to puno vremena je otprilike nekoliko dana. Ne mogu da opišem baš u skladu sa ovim ovde vremenom, zato što se sve što se dešava je toliko puno iskustva. Ja dok pričam recimo sa nekim tu, ako bi ja recimo stekao neki osjećaj za vreme tu, to bi značilo da je mnogo sati prošlo, a mi nismo ispričali toliko stvari, ali iskustvo je toliko potpuno da smo mi malte ne zaboravili na prolaz vremena. Znači ti ljudi nisu imali sat, pa sam ja video koliko ima sati. Nego vam ja pričam po mom osjećaju koliko je prošlo vremena. O tome se radi, znači ja nisam dao nikakav sat, niti sam vidio da sunce izlazi ili zalazi, vreme je uvek isto, znači potpuno isto. To je odlika astralne, kako da kažem, dimenzije, tako da nema sezona tamo. To je vanvremenski prostor gde jednostavno bića diriguju svoj sobstveni ritam, ako uopšte postoji. E sad, šta bih mogao da kažem još prema što pređem na glavnu stvar? Da, u toj pustinju su također postali ljudi i oni su živjeli, tu nije bilo, makar koliko sam ja primetio, nikakve prirode, ali postala je tehnologija u smislu, u smislu zgrada, građevina velikih, kao da su živjeli u ogromnim zgradama, ogromnim građevinama, u ogromnim neboderima. Jer ja kad sam prišao toj pustinji, ja sam osjetio da mi se ne dopada taj ambijent i da je jako mentalan ambijent taj tamo. Znači, ovi se i bave nešto osjećajem, ali ovi tamo se ne bave ništa. Znači, oni se isključivo bave, kako to da mogu da kažem, mentalnim delom, recimo, ljudskog bića, znači mentalnim projekcijama, u smislu stvaranja, manipulacije, razaranja, kreacije, bilo čega, ali samo mentalno što je u pitanju. I ta dva ambijenta, koliko sam ja video, postoji neki sklad između njih, znači niti nemaju nikakav rat između njih, nikakve napade, nego jednostavno postoji odvojenost u smislu preferencije. Znači, ovi su se odlučili za ovo, ovi su se odlučili za ovo. I svako biće koje se tu pojavi jednostavno ima, može da bira. Znači, da ide tamo ili ovamo, nebitno. Znači, u smislu samo, kako da kažem, afiniteta. Znači, ne u smislu neke sile ili tako nešto. Dalje, dešava se da
čujem iza sebe u jednom trenutku, čujem veliku paniku i osjećam energetski otisak. To je kao recimo ako bi vi sad osjetili da dune jak vetar ka vama, znači da vas pljusne nešto, kao od vetar. I sad zamislite kad vas taj vetar dohvati da vi osjetite emociju, da vi osjetite vibraciju toga, da vi osjetite energiju toga. E, nešto slično tome ja sam doživio i to nije neka retka pojava u tim svetovima, ali čisto da vam opišem na koji način mogu da se prime informacije. Znači to je kao da postoji zvuk koji svako može da čuje, znači kao otisak neki. Osjetio sam uznemirenost, strah, paniku i tako dalje. I onda ono što se desilo je da sam ja video da kad sam se okrenuo i kad sam doleteo ovamo do tih prvih kuća do reke, nisam video ni kuću više tu u kojoj je bila ta žena, ni ženu. Nego sam video ljude koji su u onim, kako to da nazovem, to su ona odela, radioaktivna, kao za protiv radioaktivnosti, imaju ovdje ono kao za plastiku, i skroz u belom, i pričaju tu sa jednim čovjekom u toj beloj kući sa belom ogradom, pričaju sa njim da mu govore da oni mora da ograde njegovu kuću i da im on pomogne da urade u tome, ne bi li se zaštitili od nečega. I ja sam onda samo tu doleteo i posmatrao čemu se tu radi i dobio sam odmah informacije da su oni u stvari... ta transformacija koju sam ja osjetio, koju oni smatraju za bolest, oni su primetili da se širi. Znači da nije da skače s jednog na drugog, nego da sve više i više njih oboljeva od toga, i onda su krenuli jako da se boje i onda su krenuli da projektuju iz tog straha da ti ljudi izgledaju užasno, kao recimo zombi, da se raspadaju, da su agresivni, da reže i tako dalje. E sad ja do tog momenta ja još uvijek nisam video svojim sopstvenim čulima ovo što vam pričam, nego to je njihov utisak, ono što oni meni govore energetski. Znači o meni dolaze njihova sjećanja i ja ih proživljavam. Međutim, ja ih sam još uvijek nisam video. I ja sam krenuo da tražim te, po znacima navoda, zaražene te ljude, koji su inače, ne verovali ili ne, otišli su preko reke u te šume tamo, znači izašli su iz kuća. Ja kad sam ušao u tu šumu, osjetio sam da sam sa sobom poneo tu energiju od tih ljudi, njihovu percepciju sam poneo, zato što sam se nekako zbližio sa njima, već sam dugo vremena proveo ja tu. Znači ja sam već nekoliko dana proveo, išao po znacima navoda, pričao sa njima, razmenjivao iskustva, pokazivao im razne stvari, oni meni, i malte ne smo se nekako, na neki način družili, svašta nešto je tu bilo, uglavnom da vas ne gljanim sa tim, zato što nema ništa konkretno, tako da kažem, nego zabancija je bilo. E sad, sa tom njihovom percepcijom i sa tom njihovom energijom, ja sam se malo odstranio od moje neutralnosti. Znači ono što ja nosim sa sobom, ja u potpunosti da ja ne sudim, znači da ja gledam kako je, tako je. Ono što se dešava dalje je da u toj šumi ja krećem da vidim, znači, stvarno ono što su oni vidjeli, kao neke senke, kao neka bića koja su vrlo zajebana, brza, idu oko mene, osjetili su me tamo vamo, i u tom trenutku ja počinjem da osjećam da sam ja ugrožen. Ja počinjem da osjećam da tu postoji opasnost neka za mene. E sad, to je izuzetno retko u mojim tim vantalesnim iskustvima, zato što ja imam, kako bi to rekao, ja imam samosvjesnost u sebi da mene ništa ne može da povredi tu. Znači, čak i da me povredi, ja to ponovo mogu da stvorim, ili ako ja hoću, ja to sve mogu da zapalim ili da pretvorim u pepeo. Međutim, ono što se desilo je da sam ja poneo njihovu energiju od tih ljudi tamo. Oni se osjećaju ugroženo. A ja im dođem kao, recimo, kao da sam stavio kameru neku na moju glavu i da njihova ta energija može da vidi šta se tu dešava. Znači, ja sam poneo njihovu energiju sa sobom, to nije moj strah i nije moj osjećaj ugroženosti već od tih ljudi. Međutim, ja u tom momentu ja to nisam mogao da rezonujem. I to mi je vrlo, vrlo neobično. Ja sam se sklonio odatle, stao iznad te reke i posmatrao celu tu šumu da ja vidim gdje su ti ljudi, čemu se to radi. Ono što sam ja video je da su ti, kako to mogu da opišem, da su ti ljudi ovamo u tim kućama, ne znam ni kako da ih zovem, niti mi je neko rekao ime, niti sam ja pitao, niti su mi rekli kako se to zove, nema nikakvih imena, jednostavno neodređeno, ali nije bitno. Uglavnom ti ljudi vamo do reke što su bili, što su se bojali. Ja imam osjećaj da su oni zakačili energetski bili na mene. Znači ja sam to hteo, jer ja ako hoću da upoznam nekoj, da komunicira sa nekom, znači mora da postoji obostrana veza. Ne mogu samo oni da daju, a ja da uzimam.
Znači, to jednostavno ne funkcioniše tako, mora da postoji povezanost. Oni su se povezali na mene i na tu svesno što ja jesam i sad ja to što ja vidim, to sve uveličava i jako uvećava taj njihov strah i paniku i sve to. Znači, sve što oni osjećaju još puta pet. O tome se radi. Svako ko je povezan na to što ja vidim, a oni imaju tu, počeli su da razvijaju tu mogućnost da mogu da dele vid. Znači, ono što ja vidim, ukoliko neko to poželi, on može i to da vidi, a i ja mogu da vidim ono što on vidi. Mi jesmo odvojeni, ali delimo čula. E sad, ne uvek, ali povremeno može. E sad, mnogi od njih su hteli da podele čula sa mnom. Zato što kad oni podele sa mnom, onda ja mogu sa njima i obrnuto. Znači, ono što sam ja video je da nekoliko, možda desetine tih zombija koji su jako brzi, znači jako spretni, jako nekako inteligentno se kreću, koji mogu da skoče jako puno, znači, ja sam video kako oni izlaze iz šume. I u tom trenutku, ja mislim, malo glupo zvuči zombi, ali izgledaju samo tako, nekako su raspadnuti, ne mogu da vam opišem, izgleda, užasan im izgled. Ja sam se spustio na zemlju i krenuo sam tu i rekao da ih gurnem ili da napravim neku barijeru ili nešto, međutim osjetio sam da ne mogu od njih, od ovih drugih ljudi, oni se boje, hoće da beže. Oni kad su videli to, oni nisu mogli da odstrane to nikako. Znači, oni su hteli da vide šta se tu dešava i ta moja pojava ih je dezorijentisala zato što sam ja doneo neutralnost sa sobom i oni nisu odstranili to na vreme i ono što je se desilo da se oni samo dozvolili to malo vremena da prođe i onda ta njihove projekcije, taj strah je krenuo da reaguje, znači krenuli su da menjaju izgled tog bića što gledaju, u stvari oni samo svoju percepciju menjaju, to biće se ne menja, oni ga vide drugačije samo. To je ono što sam ja naknadno saznao, znači ovo što vam sad pričam iz te prve ruke. I ono što sam vidio da su ti zombi krenuli da skaču na ove vamo ljude, koje sam ja smatrao da su dobri, da su super, da su ekstra, da su povezani, da rade ka dobrome nečemu. I kako ih dohvate, tako prenesu nešto, ne mogu da opišem, kao crne neke vene koje su povežene na njih i oni sad i oni postaju ti zombi. Padnu na zemlju i onda i oni postanu zombi i onda skaču na te druge. I onda je nastala ogromna panika, ti ljudi su krenuli da beže, da kroz te kuće, krenuli su da beže kroz te livadice tamo, preko te bare, jedno preko drugih, to je nastala ogromna panika. Gde sam ja video da ja, zato što sam povezan sa njima, sam onemogućio svoju sopstvenu moć, da ja ne mogu da radim to što ja hoću, nego ja moram da se isključim od njih, ne bi li bilo šta mogu to da uradim, o tome se radi. Znači, u toj svestosti gde su oni, nije dozvoljena moja sposobnost ta ogromna, te svestosti, nego ako se ja spustim na njihov nivo, meni su sad onemogućene moje sopstvene moći, moje sopstvene sposobnosti. Dalje šta je se desilo je da sam ja zadržao neke te sposobnosti, odnosno ja sam postao jedan od njih, to je ono što se desilo tu. I sad ja sam mogao da prekinem to iskustvo, ja sam mogao da biram, nego ja nisam hteo. Ja sam hteo da im šta se tu dešava, pošto znam da za mene nema nikakve opasnosti. Ja sam krenuo da bežim tu sa njima. Znači, zamislite, ja bežim sa njima tu od tih zombija. I sad ono što se dešava da oni stižu te ljude, oni su izuzetno brzi, izuzetno jaki, znači sve, znači ne možeš im ništa. Ti ljudi čak ne pokušavaju da se bore, nego samo pokušavaju da pobegnu. Taj strah deluje tako na njih, na tu određenu vrstu ljudi. Međutim, ti zombi, oni nisu mene, oni su mene ignorisali. Oni mene kao da nisu videli ili kao ako su me videli, kao da su me ignorisali. Ne mogu ja opišem taj osjećaj. Znači, ja sam bežao, ali nisam ni morao da bežim. Nego to njihovog straha prenesenog i ja sam krenuo da bežim. Sad šta se dešava dalje? Ono što se dešava je da nekoliko tih ljudi, ajde da kažemo 20-ak tih ljudi koji su se okupili, pošto oni kad se uplaša, oni se grupišu. Oni se grupišu. Oni nije to da se raštrkaju pa da beže, nego se grupišu i onda idu jedni preko drugih i to izgleda malo, kako kaže, malo strašno i to izgleda. Znači, penju se ko preko merdevina, beže tako. Oni su krenuli da beže ka tim brdima tamo. I preko tih brda su mislili da pobegnu, ja sam odmah video što oni rade, oni su mislili da pređu tu pustinju, da nekako pobegnu od tih zombija šta god da su bili. Međutim, ono što sam ja video, da ti zombi sve što se više ovi boje, ovi zombi su sve brži i sve brži, sve jači i više ih stižu, dok na kraju nisu sve povatali. I onda šta je se desilo? Onda su ti zombi krenuli da prelaze tu pustinju tamo. I tad kad sam ja to video, ja sam, kako se zove, prekinuo to iskustvo i uradio rewind. Znači, uradio sam da se ja vratim u početni moment kad sam ja došao tu. E sad, ovo se laički, ovde gde smo mi, zove vraćanje kroz vreme, međutim u tom prostoru to nije, zato što je to bezvremeni prostor.
tu nema ono da je prošlo 5 minuta ili tako nešto, nego ti možeš iznova da doživljavaš po, koliko god hoćeš puta te scene i te situacije, tebi je to omogućeno. E, pričat ćemo o tome kako i šta, ali uglavnom čisto da, da dođem do te srži, do toga što pričam. Znači, ja sam se vratio kroz to po znacima navoda vreme u momentu kad sam tu došao. Međutim, ja sam sad došao sa informacijama novim, šta će tu da se desi. I ponovo sam vidio tu ženu kako ona tu leži u toj kući. I ponovo sam vidio da oni prilaze, ono, ne znam šta se dešava, ono, i ja kad sam se pojavio, ja sam pojavio sa mojom neutralnošću, međutim, ja sam se sad pojavio sa predznanjem. I kad sam se ja pojavio sa tim, oni su se odmah ukačili na mene i odmah su saznali informacije što sam ja već znao, šta će da im se desi i oni šta su sad oni uradili. Oni su sad odmah, pošto nisu više mogli da odstrane tu osobu, pošto su već krenuli da osjećaju taj veliki strah, pošto njihovo odstranjivanje te osobe se bazira na tome da oni više nemaju nikakvu dodirnu tačku ni konekciju sa tom nekom osobom koja ima tu neku transformaciju ili, ili postaje bolesna, kao što oni misle da je. Nego šta oni urade? Oni su vrlo mudri. Oni uzmu tu osobu i prebace tamo preko reke, u tu šumu tamo. A oni su ostanu sa ove strane. Iz tog razloga u toj tamo šumi ko zna koliko njih ima. Međutim, oni ne mogu da pređu reku ovamo. A razlog što su u stvari mogli da pređu reku, to ću vam reći posle, ali čisto mogu da nagovestim da sam razlog bio između ostalog ja. Znači, ali ajde, nema veze. Ono što je, sad nisam ih ja zajebo, ali desilo se tako nešto slično. E, ono što su oni sad skontali, da oni sad pokušali da naprave neku vrstu odbrane od toga, da se ograde na vreme i kako da se ograde, tako što će oni se napraviti da oni međusobno budu povezani i da svi isti osjećaju. Znači da, na primjer, da osjećaju sigurnosti, da osjećaju porodični osjećaj, da god da su. Znači oni ne moraju da se fizički, odnosno telesno grupišu tu, nego komuniciraju jedni sa drugima da svi ostanu u tom osjećaju dok kao to ne prođe. Znači to je nekako nevini i dečiji pristup tome, zato što oni i dalje ne rešavaju problem, nego pokušavaju da se zaštite. Oni pokušavaju da opet na neki način da pobegnu. Međutim, oni nisu hteli da beže, nego su hteli da se zaštite, to su smatrali da je to najbolji način. Međutim, ono što je se desilo, da ni to nije uspelo i da se ista situacija pojavila, međutim, zato što ta žena, oni su nju svi poznavali tu. I sad ona kad se pojavi u nekom izobličenom tom obliku, ali opet liči na nju, oni kad je vide, kad je osete, kad je primete, oni imaju emotivnu povezanost sa njom. I to je nešto što oni ne mogu da sklone tako lako, znači potrebno je određeno vreme. I to ih u stvari, kako da kažem, to nju poveže na njih i oni opet krenu da se boje i opet ista situacija pojavi da oni svi budu, kako da kažem, ne mogu da kažem eliminisani, ali oni svi budu ti zaraženi, u stvari nisu više oni nego nešto drugo. Šta se dešava? Ja sam se ponovo vratio kroz vreme. Morao sam ponovo da se vratim zato što se ista situacija ponovila. Čisto da ne dužim priču, zato što je mnogo dugo to sve trajalo. Znači ja sam svašta pokušavao tu, ali nije bitno. Kad se ponovo vratio, ja sam se vratio s informacijom, međutim ja sam video da ja moram da preuzmem kontrolu tu. Zato što sam imao sam osjećaj odgovornosti, jer ja nekako sam ja uticao na sve to da se to desi tu. Ja sam njima rekao da oni, šta oni treba da urade, da oni treba da se povežu sa tim ljudima iz pustinje, zato što je ultimativno i njima tamo preti opasnost, da naprave neku koegzistenciju ili alijansu ili šta god da je u pitanju i da oni svojim mentalnim projekcijama i mentalnim energijama, s tim svojim načinom života i tim njihovim kvalitetima doprinesu njima i ovi da jedno i drugima da nekako naprave da budu u alijansi nekoj, znači da budu kao jedno, da budu ta jedinstvo neko, da bi mogli da se odupru toj bolesti za koju su oni meni preneli informaciju da je to bolest. Znači ja sam zanemario svoj prvobitni osjećaj da je to transformacija, zato što oni tumače kao bolest i onda sam i ja tumačio, nije bitno. Ali uglavnom, kad sam ja to njima rekao, oni su to beručke prihvatili, međutim imali su sumnje da li će ovi vamo drugi da prihvate, da sam ja odmah poslao informaciju ovima tamo, znači doleteo do ruba te pustinje i kako sam ja doleteo, ovi ko da su znali to, ali verovatno da su oni opažali tu situaciju, nego su gledali kako će ovi drugi to da razreše. Oni su, sad, ovo sad što vam pričam je virtuelni, vizuelni prikaz onoga što sam ja stvarno video tu, a vi to tumačite kako god hoćete. Iz te pustinje, znači te zgrade koje sam ja video u daljini, te ogromni ti gradovi, te pustinski gradovi, oni su jedan deo tih gradova se ovako sabio i pretvorio, izdužio u most, preko kojeg je bilo desetak nekih ljudi, jedan je bio ispred njih, taj njihov
da li je bio ili vođa ili jedan predstavnik ili kako god. Znači, pretvorio se most do same granice gde je pustinja. A ovi videš i to šta su oni uradili. Ovi su od te prirode tu, od tih biljaka, od te drveća, od te vode tu, oni se, od toga je se napravio most, nekako, mislim, tako vizualno izgleda, ne znam kako drugačije da opišem, napravio most i oni su preko tog mosta prišli njima. I onda su, i samo na meta razmaka su bili tu, ja sam bio u samoj sredini gledajući to, znači šta će da se desi tu. I oni su pokušali da komuniciraju jedni sa drugima, gde su ovi njima pokušali da prenesu taj svoj strah, da su oni odbili taj strah, ali dali im rešenje, znači da oni ne prenose strah, nego oni da prihvate vođstvo njihovo. Znači da je oni vode dok je ta krizna situacija, pa posle da se rastanu. Zato što ukoliko dođe do kompromisa bilo kakvog, znači tu do kako da kažem, do veze, do povezanosti neke, oni se mešaju se te energije, a ovi nisu spremni na to. Oni ne žele te emotivne stvari, oni žele samo čisto mentalno. O tome se radi, kao malo robotski. I ovi su u nedostatku, znači, rešenja, oni su to prihvatili. I tu su se mostovi spojili i oni su ovako jedno i drugima dali ruku, ta dvojica, a iza njih su bili drugi ljudi. To izgleda, to nekako bilo prelepo malo. Ono što je se desilo, da se u narednih dva dana, sad ovo vam ubrzano pričam, ubrzano je se desilo da su se ti ljudi miksali jedni s drugima, da su pravili neke određene barijere kroz koje su ovi prolazili zombi, ali im trebalo im je mnogo više vremena da prođe, kroz to kao neki stakleni lavirinti koji idu skroz gore do neba. Morali su da zaborave na svoje kuće, morali su da zaborave na sve to što su imali tu, što su radili, i da se udruže svi zajedno, da rade protiv toga. I ono što je se desilo je da su oni, ti ljudi koji su mentalni u pustinji, da su oni uzeli, također ja sam im dao informacije da sam se ja u stvari vraćao kroz vreme, i to je njih vrlo zanimalo kako sam ja to uspeo. I ja sam im rekao da ja mogu da im napravim mašinu kako oni to mogu da rade u njihovom svetu, ali za korišćenje potrebno su svi da se saglase. Znači, da ako se svi usaglase, onda se to dešava. I oni su prihvatili to. I ja sam im dao, kako se zove, e sad, u tom svetu, to nije da ja znam tačno kako izgleda ta mašina, nego ja tu informaciju ako hoću da dam. Taj njihov svet ima određeno tumačenje toga. I onda se napravi mašina u skladu sa tim svetom mehanička, pošto oni su mentalni. E sad, ta mehanička mašina, ona je naravno napravljena mentalne energije. Ta mentalna energija, odnosno da vam opišem kako to izgleda, to su krugovi ovako, od manjih do većih, i okreću se jedan oko drugoga. Unutra je potrebno da uđe samo jedna osoba, ne postoji sedište, ne postoji ništa unutra, potrebno je samo da se uđe i da se stanje na jednu, kako da kažem, na neku pločicu ovako mentalnu. Kad oni stanu na tu pločicu, ti krugovi kreću da se okreću, i onda sva ta civilizacija, svi ti ljudi tu daju energiju kao na bateriju na tu mašinu, i da ga pošalju kroz vreme da on može da se vrati u tom svetu, tu u određenu tačku. Zato što on predstavlja celokupnu svesnost tog sveta, i onda nije bitno da li će svi da odu ili će jedan da onda ode. Svesnost njihova opstaje, to je ono što najbitnije. To je bila neka zamisa od mene i od njih zajednička, mi smo se tu našli negde u sredini. I to je bila prva zamisa, ja sam im dao tu informaciju, oni su odmah napravili tu mašinu u slučaju da se nešto desi ovamo. Znači da ne mogu da, kako da kažem, da zaustave tu neku bolest. Međutim, ono što sam ja primetio je da ti ljudi, oni kad su se udružili, oni jesu usporili sve to što se dešava, međutim nije se našlo nikako rešenje. Oni su i dalje krenuli da budu, kako da kažem, i dalje su se ponašali iz straha. Međutim, a ovi vamo što su bili mentalni samo, oni su se konstantno ograđivali. Oni nisu hteli da budu na liniji vatre. Oni su hteli samo mentalne svoje projekcije da šalju da se bori sa tima. Nisu hteli u stvari da priđu tim ljudima tu, nego su ih tretirali kao da su, kako nam opišem to, kao da su oni već bolesni, tako su ih tretirali. To nije bilo diskriminacija, nego jednostavno to je njihov čist pogled toga, oni ne mogu da lažu, zato što je sve providno. To se mi se malo nije dopalo, ali tad sam video što je razlog te njihove odvojenosti. To je razlog njihove odvojenosti, nije bitno, zato što su ovi skoro pa bezosećajni, o tome se radi. Nebitno, ono što se dalje dešava je da prošlo je par dana, zombi su sve su ih potamanili, postali su sve brži, brži, jači, jači, i na kraju su krenuli na ove u pustinje ovamo, i kad su uleteli u pustinju, oni su se transformisali. Zato što ovi mentalno, oni njih ne vide tako kao te zombije, nego ih ne vide uopšte. Ne mogu da ih vide uopšte. Zato što ne mogu da percipiraju tu emociju straha, i onda im postaju nevidljivi, nego samo vide da jedan i po jedan od ovih nestaje. I to ih je, kako da kažem, to ih je jako alarmiralo. Da sve brže i brže rade, da pokušavaju da se brane, da ovo dano, znači oni nisu osjećali strah, oni su osjećali
kako to vam opišem, to nije bio ni osjećaj, to je bio nivo uzbuđenosti. Znači da oni sve brže i brže rade da pokušavaju da nađu rješenje, dok na kraju ja nisam bio sam tu. Niko nije bio ostao u tom svetu i onda sam odlučio finalni put da se vratim kroz vreme i da pokušam nešto sasvim drugačije. Ja sam se vratio, nisam htio da napravim nikakvu akciju i stavio sam se u mod posmatrača. Znači da ne radim ništa, da ne diram taj svijet, znači samo da posmatram. Šta se desilo onda? Ja sam video tu progresiju da su oni pokušali ponovo da odvoje tu devojku, tu likušu. Znači šta su oni uradili? Oni su je prebacili tamo preko reke i ostavili u toj nekoj šumi. I onda su se brzo vamo vratili. Međutim, meni je interesovalo šta se dešava s tim ljudima koji oni tamo stave. Oni vamo nastavljaju da žive svoje normalno, sve ekstra, sve super. Međutim, šta je sa ovima vamo preko reke, čoveče? I onda sam ja polako ušao u tu šumu da vidim šta se dešava. Ono što sam ja video je nevjerovatna scena, znači jedinstva. Znači ti ljudi, oni su se prolepšali, oni su postali prelepi, oni su divni postali i oni su delili i emocije i osjećanja i misli. Sve su delili, celokupno iskustvo, kao da je bilo jedno biće u više tela. Znači kod njih nije moralo da dođe do nikakve komunikacije, tu nije bilo. Ono što je bilo je bila sloga, kao da se jedan organizam kreće u više tela. E sad, to možda zvuči malo čudno i malo blesavo i tako dalje, ali to je u stvari harmoničnost nevjerovatna. Znači, nevjerovatno, oni jesu individue, ali oni su shvatili da je najbolji do tada, da je najbolji način, kako da kažem, postojanja, najbolji način postojanja, da se oni ujedine, da oni ne budu pojedinci, nego da budu jedno. Mogu oni da imaju više tela, sve to stoji, ali da bude, da im jedna bude srž, da oni budu jedno, kao jedno. A onda mi je počela da bude polako sve jasnije i jasnije što u stvari ovi vamo doživljaju to kao bolest, što u stvari oni to ne mogu da prihvate, o čemu se tu radi, šta i kako. I onda šta sam ja uradio? Ja nisam hteo da se mešam toliko, nego sam ostavio da prođe vreme, da ja vidim šta će tu da se desi. Ono što je se desilo, da su mene sve više i više intrigirali ta bića koja su bila u tom jedinstvu, koje su ove tretirali kao bolesne, kao zombije. Međutim, oni ih samo nisu vidjeli od svog straha, oni nisu vidjeli šta je to, o čemu se tu radi. Ovi vamo preko reke u tim dimnim šumama, ogromnim, velikim. Ja sam prišao među njih i predstavio se. Onog momenta kad sam se ja predstavio, tu je prestalo, kako da kažem, prestala je bilo kakva komunikacija. Ono što sam ja osjetio je da sam ja jedno sa njima, da sam kompatibilan sa tom njihovom energijom i taj osjećaj mogu da vam opišem kao da smo svi se znamo 1000 godina i samo je dovoljno da ja pogledam u nekog i on već zna sve. Već zna šta ja hoću, šta ja neću, o čemu se to radi. Divan je osjećaj, međutim ono što sam ja također primetio je njihovu veliku, kako da kažem, ne mogu da kažem želju, njihovu veliku potrebu da oni prošire to, da oni prošire to na ove ljude na koje oni smatraju da oni pate, da se oni muče, da se drže. I to stvarno jeste bilo tako. Ovi vamo su izgledali harmonično i oni su sve bili. Međutim, u sebi, u njima samima je tinjalo to odvojenost, ta neka. Tinjalo je ta neko nezadovoljstvo, tinjalo je svašta nešto ispod. Oni su naučili da kontrolišu to, ali to i dalje postoji. E sad, iz razlog, zato što su to suptilni svetovi, to je vrlo lako osjetiti. I to ne može dugo da se potiskuje ni da se kontroliše, nego u jednom trenutku izađe napolje. I to kad izađe napolje, oni to tumače kao bolest. A u stvari to je samo, kako bih rekao, proširenje svesnosti, oslobađanje jednostavno u tom suptilnom ambijentu. Znači njihov ambijent, taj suptilan, nastrani svijet, on im dozvoljava da oni mogu da se oslobode, međutim oni se dalje drže i dalje se drže tih teških energija, tih odvojenih energija jedno od drugih. Znači neće da budu, oni neće slobodu. Oni hoće nešto drugo, o tome se radi. A njihovo biće, njihova energija teže, ka tome je onda tu malo je razmak između njih. Ono što se dešava je da sam ja odlučio da ja pomognem sad ovim vamo. Znači da im pomognem u smislu da se izdvojimo njihove energije i da vamo pokušamo ima da pokažemo čemu se to radi. Onog momenta kad sam ja to uradio i kad sam ja prešao preko reke, ovi su krenuli da beže ko su manuti. I tad sam ja shvatio šta se dešava. Oni mene vide kao zombija u tom momentu. U tom momentu oni mene vide kao da sam ja bolestan sad.
i oni kreću da beže. I tad, ono što sam ja uradio, ja sam pokušao da uhvatim nekog drugog, da ga samo, jer mislio sam da kad ga dodirnem, da će oni da me vide tad. I tad je se to i desilo. Ja kad sam dodirnuo jednu ženu tu, znači sam sam hteo da je dodirnem, ona je se osvestila, bila samo jedno, kao da se probudila iz sna nekog. I onda su oni i za nju mislili da je zombi i krenuli da beže od nje. I mi smo krenuli da se smejemo, jer smo znali šta se dešava. Mi znamo šta se dešava i znamo da kad ih dodirnemo, oni će da se probude. Onda se boje od ničega, o tome se radi. Tad sam ja skontao o čemu se tu radi, što su oni bežali i što su ove tumačili kao bolest i tako dalje. Ja sam vrlo brzo izašao iz tog stanja, zato što sam vidio da je sve kako treba, da ništa ja nisam tu poremetio, da ništa ja nisam sjebao tu, da ja nisam napravio neki disbalans i tako dalje, nego da sam ono što se desilo, da sam ja samo imao iskustvo tog tu jednog astralnog sveta koji je nadomak višeg astrala, nadomak ulaženja u višu svesnost koju mi ovdje nazivamo viši astral. Drugim rečima jedinstvo, znači da ti jednostavno osjećaš povezano sa svim bićima bez obzira kakva voda su. Znači, deljenje iskustava, prelepi, blagosloveni svetevi i tako dalje. Oni su nadomak toga bili, to je neki, to jeste niži astral, ali je vrlo blizu, je kako se zove, da se transformiš i da se promeni. I meni je pokazano kako u stvari ta transformacija nastaje. Znači da ultimativno oni misle da je to bolest, zato što ne razumeju, zato što se boje, međutim, to nije bolest, to je oslobođenje. O tome se radi. To je otprilike kraj ovog iskustva. Ono što se desilo da kad sam se probudio, jedno pola sata sam kontemplirao o čemu se tu radi, šta je kako, i ispričao sam jednoj svojoj dragoj prijateljici o čemu se tu radi, i ona mi je napravila jednu paralelu sa ovim što se trenutno dešava u fizičkom svetu, sa COVID-om i tako tim zajebancijama, da ja uopšte nisam doveo to u pitanje. I možda ima nekih tu sličnosti ovo ono, međutim, ja hoću da vam kažem da ja ne pravim paralelu sa fizičkim dešavanjima, znači ja se ograđujem od toga. Ja samo pričam moje sopstveno iskustvo i suptilni svet, ovaj, to je sve. Ali interesantno je šta može da se nauči iz tih stvari. Znači da naše narazumevanje i strah u stvari mogu u potpunosti da nam promene pogled na to nešto čega se mi bojimo. Ako bi se ne bi bojali, ako bi prestali da se bojimo, onda bi to nešto drugo promijenilo svoju izgled na nama. Ne mora da znači vizualni izgled, nego ne bi, jednostavno hteo bi da upoznaš, da vidiš šta je to. Znači, strah je neki otpor, odbijanje, neka nerazumevanje. Znači, teška vibracija. Znači, kad se strah prevaziđe, jednostavno sve što ostaje je razumevanje, radoznalost, znači da ti rasteš. Strah nije ništa loše, strah sam ja osjetio da su oni kad su krenuli da se ujedinjuju, da, ovo je finalna rečenica ili rečenice koje ću reći vezano za ovo iskustvo. Strah je ujedinio ove ljude vamo što su mislili da su ugroženi. Oni su krenuli da se ujedinjuju i te svoje nesuglasice i te svoje razlike, one su zanemarili na moment da bi se ujedinili protiv ove bolesti što oni misle da je, protiv toga što ih napada kao. I oni su na neki način također pripremili sebe da osete malo tu jednakost, znači da osete malo to jedinstvo bez obzira na razlike, bez obzira na razlike svoje. Znači oni su zanemarili svoje razlike da se ujedine, e samo problem je bio protiv nečega, ali to je bilo dovoljno, to je dovoljno da se oni samo ujedine. Pa iz tog jedinstva nastaće, progresija će ići svojim sopstvenim prirodnim tokom. Tako da sa obe strane su ih gurale energije da oni postanu stvari, kako da kažem, da se probude, da se osveste, da izbace iz sebe bilo kakve strahove, bilo kakve različitosti koji ih odvajaju. Znači oni mogu da imaju različite kvalitete, znači oni mogu da imaju različita iskustva, ali njihova suština je ista, o tome se radi, to je jednina ta. E to oni su odbijali kao finalnu barijeru u ulazak u jednostavno više dimenzije realnosti, o tome se radi, znači u povezanost. Evo ovako. Ja ću sad da pročitam, samo sekund, ja ću sad da pročitam komentare, pa ćemo da vidimo o čemu se tu radi. Posle toga ću, kako se zove, da pročitam komentare sa Facebooka, ukoliko bude neko pitanje da odgovorim. Evo ako. Dobro. Aleksandar Veličković kaže, pozdrav Božo, care, da si živ i zdrav živa. Pozdrav, moći. Gogo kaže, Božo manekenu, pozdrav. Dobro, Gogo, pozdrav. Goran kaže, zdravo. Putnice Makedonija, dobro. Ja sam, kaže, lep pozdrav svima.
Goran kaže, hoće da pitam nešto. Ja imam lični osjećaj da uvek sanjam, a preskazujući snovi za događaj koji sledi je nalogodno za mene i moju porodicu. Ja da kažem da sam prilično sanjam od kad znam. Dobro, ali ne znam koje je tvoje pitanje. To je super ako imaš prekognitivne te snove ili preskazujuće, ko što ti kažeš. Ali moj ti je predlog da ti snovi koji ti dolaze, to nisu snovi koji ti govore da ti treba da promeniš nešto, nego to je maltene test za tebe. Da li ti si malo spreman za beskonačnost, da li si ti spreman za bezvremenost. Znaš, znači ako znaš unapred da li će da te poremeti ili neće, o tome se radi. Ja sumnjam da čovjek koji zna nešto da će se desiti unapred, da uopšte treba da uradi bilo šta po tom pitanju ako mu dođe kroz san, znači ako mu dođe vizija, pa kaže vizija, joj, neka katastrofa, pa ja to treba da promenim. Ja mislim da čovjek ne treba, niti može da menja bilo šta od tih stvari. Ono što se dešava je da mu život daje poklon, da vidi kako će da reaguje na to. Ali to je opet samo moje vidjenje. Astrologija kapija kosmosa, kaže pozdrav kosmički, ćao Bože, zdravo. Gledam dole zašto mi je kamera ovde, da znate, čitam komentari, inače bi gledao tu non stop, ali sredjeće to nije bitno. Pozdrav, pozdrav. Dejan kaže, ćao Božidarević u svetlosni pozici Sombara. O, deki, deci legenda. Drago mi da si odnoči. YouTube korisnik koji je skriven kaže, joj, kakve priče, pozdrav. Dobro, drago mi se dopada. Aleksandra kaže, niži astralni svet je prostor u kome se nalaze duše koje nisu verovali ni u Boga ni u šta, a iznenadno su umrle ili su izvršili samoubistvo i tamo lutaju i dalje ne mogu da shvate da su mrtvi. To je samo jedna opcija. U nižem astralu može da bude čovjek koji apsolutno veruje u Boga i veruje u ovo, veruje u ovo. Niži astral je prepun verovanja, prepun ljudi koji veruju. E sad, da li veruju u ovo ili ono, nije bitno. Uglavnom, verovanje ih drži osputane. Verovanje po meni nije dobro što se tiče svjesnosti. To, verovanje treba da se prevaziđe, da sazri u znanje. A znanje se postiže istragom. Znači, da ja ne znam, pa ja kad to živim, onda ću da vidim o čemu se to radi. A ne da ja verujem unapred. To je nešto što mogu da kažem na ovo. Ali ima i takvih ljudi, da. Sve zavisi od njih samih, ni od čega drugog. Kaže, možeš im pomoći ako uspeš reći da traže svetlost i da pozovu Boga. Ne može tako da im se pomogne, iz mog iskustva. Takvim bićima, pogotovo ljudskim bićima u nižem astralu, ne može niko da pomogne. Ono što može da se desi, najveću pomoć koju vi možete da pružite njima je da budete to što jeste. Ne da im govorite šta da rade, niti da ih mamite nečim, niti da im namećete svoje stavove, nego da ih upoznate malo i da oni upoznaju vas i da oni kroz vas vide da može drugačije. Jer njima ne treba da se preko njihovog verovanja prelepi drugo verovanje. Ono što njima treba je sloboda od verovanja. Sloboda od verovanja da su oni grešnici, sloboda od verovanja da su oni mnogo loši, sloboda od strahova, sloboda od svih tih teških energija. To njima treba, jer oni kad se oslobode toga, oni po sopstvenoj inerciji idu u višu svesnost. O tome se radi. Oni su na dnu zato što su teški. Oni nisu na dnu, pa ti dođeš, sad ih ubaciš i kroz portal svetlosti, sad će oni, ne znam nija, da budu u višem astralu sa svim tim strahovima u sebi. To čak i da se desi, oni će ponovo da padnu dole odmah. Razumeš, to njihova sopstvena energetska težina ih drži tu. To šta ti možda pričaš njima do sutra, da oni ako to sami ne puste od toga, nema mrdanja. Kaže, imam pitanje, YouTube korisnik kao osoba koja ne doživljava astralna iskustva, ne pokuša, ali voli dobro. Kaže, zanima me da li ti ljudi, ta bića koje sreću u tim dimenzijama, da li su to stvarne energije ili to samo plod imaginacije i projekcija našeg uma. Snovi su otprilike neka mašta, obični snovi. Lucidni snovi su već nešto drugo. To je postojanje na višem nivou svesnosti, gde ono što stvoriš je stvarno isto kao i u vode. Znači, potpuno realno stvarno iskustvo koje možeš da bilo šta naučiš odatle. A van telesne iskustva, recimo što ti kažeš astralne iskustva, to je stvarno isto kao što je ovo ovde stvarno. Znači, ukoliko ti je ovo ovde fizičko nestvarno, onda su i ta iskustva nestvarna. Ali ako ti je ovo ovde sad stvarno, onda su i astralne iskustva stvarno. To je iz moje percepcije, iz mojih dosadašnjih, kako da kažem, tih putovanja. Zato što u tim svetovima ti ljudi imaju osjećanja, misli, ja njih mogu da dodirnem. Zavisi kako gde. Ali postoji realnost, jednostavno ja sam svestan tu gde jesam. Ja sam svestan sebe i njih. Mogu da pravim apsolutno svesne akcije kao što pravim i ovde. Znači, ja realnost tumačim po tome koliko sam ja svestan, a nešto, kakvo je iskustvo. I
iskustva. Mogu sad slonovi da lete u nekom svetu, što znači da je nerealno. Nerealno je samo ako sam ja nesvestan. Znači ako ja samo ulozi to neko kao u filmu, kao u snu obično, pa samo pratim onako. E to je za mene nerealno. A realno je kad sam ja svestan. To je realnost. Ja se po sebi gledam realnost, a ne po iskustvima. Kaže, to su stvarne energije, a Aleksandra, ali je mnogo opasno ulaziti u ta niži astral. Pa jedina opasnost je ta znanja, da ti saznaš šta sve postoji. I to je opasnost za neznanje. Drugim rečima, to je dobra stvar. Čovjek koji uđe u niži astral ne po svojoj sopstvenoj volji, nego po njegovim energijama, da ga one same odvedu tamo. On nije u nikakvoj opasnosti. On je u ambijentu gdje mu je onemogućeno da se bavi bilo čime drugim nego svojim sopstvenim problemima. Drugim rečima, to je neki rehabilitacioni centar, može tako da se kaže. Da čovjek ponovo može tu da pravi neke spletke igre, da ostane malo duže tu, ali ne može zauvijek. On će da ode odatle, oslobodit će se. Tako da ne slažem se s tobom da je opasno. Dobro. Hvala te Aleksandru na komentarima. Ivica kaže, pa nije lepo da pravi cirkus sa njima. A za cirkus, da. Pa da li je lepo ili nije, nije bitno. Ono što je najbitnije po meni u tim iskustvima je, to je svesnost. Znači, ukoliko je igra neka za jebancija, ako je svima dobro, ako se svi zezde, kakve veze ima da li je cirkus ili ovo ili ono. Ako svi rastu u svesnosti, ako ne pate, znači patnja i također možda bude izuzetno korisna stvar, ali ja, na primjer, ne volim da budem taj koji će inicirati patnju kod nekoga. Znači, to mi nije baš neki fes. Aleksandar kaže, wow, kakva priča, posle ove priče mi se čini da su pisci bajki bili astralni putnici. Nije isključeno. Olivia kaže, pozdrav svima, zdravo. Koviljka kaže, slušam te, Božidare, dobro. Vukodla Koma kaže, ja sam sanjao lucidan san, ali nisam mogao da ništa, a nisam mogao ništa da menjam, nego samo svestan i proživljavam to. Ok, to što kaže da nisi mogao ništa da menjaš, to je zato što nisi pokušao ništa da menjaš. Jer ako je lucidan san u pitanju, ti imaš bukvalno sve moć. Znači, ako nešto samo pomisliš, što se odmah manifestuje, ili kreće da se manifestuje, u zavisnosti šta pomisliš, znači možda misliš o nekom procesu ili tako nešto, ali u lucidnim snovima ne moraš čak ni da razmišljaš da bi manifestao. Znači, može određena emocija da ti se pojavi i ona će da ti manifestuje nešto. Zavisi šta, odnosno da kreira. Ali ako bi pokušao, video bi da možeš. Samo pokušaj. Ivica kaže, Božo, je toliko draga duže da ne mogu verovati. Kaže, uvijek pozitivno, hvala Božo, sve te spoznaje deliš sa nama. Hvala ti na lepi reči, momče. Aleksandra kaže, a odgovara Ivici, dobro. Ivica kaže, Božo i Srđan, Roje je nešto najbolje što se može pogledati na YouTube od ljudi sa naših prostora, ali me nahvali. Ne znam ko je taj Srđan, ali verujem da je dobar momak. Janiti kaže, blago nama s tobom, hvala Bole, toliko uživamo u tim iskustvima i učim puno. E, super, baš mi je drago. Drago mi da uživaš. Učit ćemo, svakako učimo, ali da mi uživamo malo. Hvala ti. Inteligentni miš kaže, aha, on odgovara Aleksandri, dobro. Olivia kaže, život je velika igra, zavisi od nas kako to shvaćamo. Da, kako to gledamo. U stvari, ja mislim da zavisi kakvi smo to mi i takva nam je igra ta. Miri kaže, meni se sve čini da si ti upravo prisustao metafizičnoj slici stanja svesti čovečanstva i moguće koja počinje da se svešćuje. Da, ti to gledaš u fizičkom ovdje. Neću ništa da kažem, ali sve je moguće. Ali uglavnom, ovo je van telesni iskustvo, to znam. Ana kaže, divna priča, hvala ti i pozdrav. Hvala, Ana. Ivica kaže, to je super, ne pravi patnju, onda je okej. Da, hvala bom, sve što ne pravi patnju, po meni je... Sve što ne pravi patnju, po meni samo od sebe, po svojoj inerciji, pravi sreću ili mir. Evo ako, ja ću sada pročitam komentare sa posta koji se napravio u grupi Kosmički čovjek. Pa ćemo da vidimo šta ima, možda bude neko pitanje pa da odgovorimo ili neki interesantni komentar. Željko kaže, pitanje, dobro Željko, Željko Čazi, kaže koliko si osjećao fizički u tom delu astrala, koji je osjećaj? Koliko sam se osjećao fizički? Evo ovako, ti kad kažeš fizički koliko sam se osjećao, ja sam pretpostavljam da to znači koliko sam osjećao telesno, koliko sam se telesno osjećao.
koliko su stvari bile guste, koliko je moje telo bilo, da kažem, opipljivo, koliko sam bio telesan. Ja pretpostavljam, parafraziram ti pitanje zato što pokušam da ga razumem. Osjećao sam se telesno, ali također sam osjećao da nemam, sve dok se nisam povezao sa tim ljudima, dok nisam, kako se zove, krenuo komunikaciju sa njima, ja sam osjećao sam se da nemam težinu nikakvu. Onog momenta kad su moje noge dohvatile njihovo tlo, odnosno to je simboličan prikaz da ja ulazim u tu svesnost njihovu, ja sad hodam po njihovoj zemlji, ja sad hodam po toj svesnosti, ja sam deo te svesnosti, onda je dobilo malo težine, ali definitivno je mnogo lakše nego što je ovo fizičko telo. Zato što kad radiš nešto, ili kad dižeš nešto, ili kad držiš nešto, ti ne osjećaš da je to ta forma i da je ona nepromjenjiva i da sve što ti možeš da uradiš je da je slomiš ili da je polomiš ili da je nekako manipulišeš. Nego ta forma, ona može da se menja u smislu kako se ti osjećaš i šta ti misliš. Drugim rečima, ako ja sad mojom formom dohvatim ovu formu, ovo sad postaje deo moje forme. Drugim rečima, ovo sad postaje deo mog tela. Znaš? I onda, ako se ja osjećam na određeni način, to sad može da utiče na ovo. Znači, u tom smislu je telesno. Jeste telesno, ali je razređeno u smislu, razređeno i upoređeno sa ovim modelom. Kaže, kakav je osjećaj? Pa evo, opisao sam ti. Kaže, kakvi karakteri ljudi i biće tu borave? Ono što sam primetio je da, mislim, ovdje u ovoj priči, jedni su jako slični drugima, kad ti kažeš karakter, šta bi to mogao da kažem? Jedni su jako slični drugima, postoje i različitosti, a različitosti su samo preferencije, dok su sličnosti oko najbitnijih mogućih stvari. Znači, svima je bitno, na primjer, da budu u miru, i to zajedno da budu u miru. Znači, svi, ako se jedan uplaši od njih, onda ovaj drugi automatski pokušava da mu pomogne. Nije ono da on kaže, ma boli me dupe, ne može da se odvoji. To je fora, ne može toliko da se odvoje jedni od drugih. I ta povezanost između njih je u stvari ih približava tom jedinstvu. Da oni, na primjer, ako sad neko ima problem, to znači da oni svi imaju problem. Ili ako neko osjeća sreću, onda to utiče na sve. O tome se radi. Iz tog razloga postoje određena harmoničnost između njih. Znači, to jeste niži astral, ali to su bića koja sam, koliko sam ja video, koja su se dovoljno olakšala i napravila taj određeni skok ili pomer u toj svesnosti, u širenju svesnosti, gdje su jako blizu tog jedinstva. Gdje su, u stvari, to im se i desilo. Dobro. Ok. Josipa i Irma, dobro, su nešto pričali jedno s drugom. Nataša kaže, slika je fenomenalna. E, da, meni se sviđa. Dobra je slika. Iz jajeta izlazi žena, ide stepenicama nebeskim do jedne zvezde. Dobro, do jedinstva. Ok, Irma je poslala jednu vrlo interesantan gif. I ona kaže, da li su bića koja žive tamo svesna gde su i ko su i zašto su tu? Oni su svesni isto koliko i mi. Samo što je fora u tome da realnosti kad oni, na primjer, ako bi ja sa njima pričao dakle ja dolazim, to bi njima isto značilo kao kad bi ja vama pričao gde sam ja bio. O tome se radi. Znači, njima je to njihova realnost, ono što je njima realno. A ako bi oni, recimo, doživjeli veću gustinu, recimo kao kod nas, to bi njima bilo nerealno, nerealnije. To je za većinu bića koje sam upoznao do sada. Za većinu. Postoje određena bića koja imaju tu elastičnu percepciju i svjesnost, gde jednostavno su i sama imala ta iskustva pa znaju o čemu pričam. Međutim, onaj koji nema njega, jedino sve što može se desiti da ih zainteresuje to ili da mi se smeju. Ja sam, mene tumače u većini tih iskustva kao neku šaljivđiju, ako slučajno pričam o svojim prethodnim iskustvima ili tako nešto. Međutim, kad oni vide da sam ja taj putnik ili da sam se ja samo tu pojavio ili tako nešto, oni sve što ja pričam, sam ne ovi gde sam bio, ali često iskustvima uzimaju sa određenom rezervom, da ja njima treba da pokažem to iskustvo, da mi napravim ambijent, da je to reprodukujemo to iskustvo, i kad oni uzmu jedno od uloga, oni tačno znaju o čemu se to radi. Drugim rečima, bića hoće direktno iskustvo, a neće da im ti pričaš nešto, da im ti prenosiš samo informaciju, nego oni hoće iskustvo. Kaže, da li su svjesna gde su, ko su i zašto su tu? E pa to bi bilo pitanje isto kao kad bi ja tebe pitao da li si ti svjesna gde si, ko si ti i zašto si tu. Razumeš? Znači, ako ti ne možeš da odgovoriš na to pitanje gde se ti nalaziš, ko si ti i zašto si tu gde jesi,
to je isto u tolikoj meri i oni mogu da odgovore na to. Razumeš, to je ta proporcija. Znači, jedino kad se dostigne ta, kako da kažem, ta velika povezanost ili ultimativno to sjedinjenje ili jednost, onda ta pitanja nestaju. Zato što ti već živiš to, nema šta da se pitaš. Kaže, dok si bio tamo, da li si imao neke sposobnosti koje ovdje nemaš? Ja uvek imam te sposobnosti, nego zavisi u ambijentu u kom se nalazim, pod ambijent smatram u ovom fizičkom telu koje ja ponašam, sa kojim se poistovećujem. Ovo fizičko telo i ovaj kapacitet uma koji sad koristim, odnosno taj procenat ili kapacitet i također osjećajne energije, jednostavno ne mogu ovdje da urade mnoge stvari što mogu u drugom ambijentu sa drugim suptilnim telom, sa drugim mentalnim sklopom itd. Tako da odgovor na tvoje pitanje je da sposobnosti te uvek ima, samo zavisi u kojoj meri. Kaže, da li možeš da budeš nevidljiv dok si tamo i ako možeš, šta uradiš da bi to postigao? Da, može da se bude nevidljiv. Nevidljivost je često odlika nemešanosti, neutralnosti. Znači, ako ja ne želim da se mešam u te afere tih bića tu, ja sam odmah nevidljiv za njih. Međutim, ako želim da se mešam, onda je potrebno da manipulišem svojom energijom, da se doimam kao nešto, da oni mene mogu da vide, ali oni misle da sam nešto drugo, razumeš. To je moguće, ali to ne koristim, zato što mi je to, pravo da ti kažem, za kakav je osjećaj mnogo bez veze, zato što nema potrebe ja da se krijem ni od koga tamo. Jedino, ako ja hoću da ostanem nevidljiv, to je znači da samo treba da budem neutralan. I čim sam neutralan, ja maltene ne postojim za njih, ja samo posmatram. Znači, ne utičem na taj svet nikako i to oni, čim ne utičem na njih, oni mene ne mogu da beleže, oni mene ne mogu da percipiraju i samim tim sam nevidljiv. Kaže, da li se vidi nebo kako izgleda? Apsolutno se vidi, izgleda kao u većini iskustva, pogotovo u ovom ovdje, izgleda kao da je visoko jako. Ne mogu da opišem taj osjećaj sve dok, odnosno to vizualno kako izgleda sve dok, na primjer, ti to ne bi doživjela, ali imam osjećaj da je nebo visoko, još više nego što je ovdje, iz nekog razloga. Takav je doživljaj. Hvala na pitanju, Ivana. Đurđina kaže, bit će snimak, naravno, uvek ostaje na YouTube-u. Marija kaže, intrigantna najava. Kaže, radojem se da čujem. I slika je super, volim te simboličan. Drago me da ti se dopada slika. Akile šalje ljubav. E, samo da vidim nešto. Da li ode, aha. Samo vidim koliko ovdje, možda sam ja propustio neka komentara, izvinjavam se, samo moment, ja. Mi kliknemo na ovo. Dobro. Samo sekunda. Aha, dobro. Dobro, Akile šalje gif ljubavi, dobro. Jasmina kaže, opala, hajde čujemo šta se zbilo i kako bi nam koristilo. Ako ima korisnost, neka drago mi. Indira kaže, je, kakva instant manifestacija. Pomisli, što bi dobro bilo poslušati Božji live večeras. Manifestovala si ovaj live, Indira, hvala ti. Ok, aj pročitamo ovaj komentare na YouTube-u i onda ćemo polako da privedemo kraju. Eto, samo sam htio da podijelim samo to iskustvo, ništa, pošto nisam ovdje napravio neki snimak, čisto malo. Dobro. Ana kaže, divna priča, hvala ti, pozdrav. Ok, Ana, hvala tebi na komentaru. Aleksandra kaže, aha, izgubljene duše, to su osobe koje nisu svjesne ni vodiča, ni grupe duša, imaš mnogo osoba, eto, na primjer, osobe koje su mentalno bolesne, da. Hvala na komentaru, nemam komentar na to, vjerojatno se obratili Ivici iznad. Miri kaže, metaforičnoj slici, da, skontali smo se. Dobro. Ja sam, kaže, vrata astrala uskoro će biti svim ljudima zatvorena i drugim dušama. Nemam tu informaciju. Niti imam informaciju da su ikad bila zatvorena. Ali dobro. YouTube korisnik kaže, aj, ne mogu to da verujem, blago jezivo, ali dobro. Hvala na informaciju, u svakom slučaju je bila prezanimljivo te slušati. Dobro, hvala. Kaže, pa možda ti bića inteligentni, možda ima ti bića inteligentnijih od nas. Pa nije stvar u inteligenciji, nego u svjesnosti. Ali definitivno da ima. Kaže, kao što smo svi mi ovdje čekamo vanzemaljce za neke odgovore. Ja mislim da ćemo mi otkriti da smo mi ti vanzemaljci vrlo uskoro. Dobro. Mladen kaže, pitanje. Ok, kaže, ja sam jedan od onih 5% ljudi što nemaju ni malo maštu. Jel' tako? Kaže, to se zove Abhazija. Dobro, kaže, sad šta mogu da očekujem u astralu? Imam samo dva kratka iskustva, paralize i ništa dalje toga. Samo video sobu.
Pa vidiš šta kažeš, ti kažeš da nemaš ni malo maštu, recimo, ajde da kažemo da je to moguće. Znači, ako ti nemaš maštu, ovo što sad ti vidiš i percipiraš, ovo što ti je sad realnost, razumeš, to ćeš isto videti i u vantelesnom iskustvu. Ti možda vidiš kako lete čaše, kako ljudi prolaze kroz svetlosne tunele, kako se od svetlosti stvara nešto i manifestuje i razara. Možda vidiš najfantastičnije stvari i delovaće ti realno kao što ti ovde deluje. Zato ti nije potrebna mašta, nego da ti doživiš to. Znači, primjer, ja, zamisli ja sad nešto, pokažem tebi nešto što nikad do sad nisi video. Recimo, pokažem ti telefon, ti nikad nisi video, upalim ga ovako. I ti kažeš, wow, kako to je interesantno, na primjer. To nije da ti maštaš što ti to vidiš. E isto tako u tim vantelesnim iskustvima, to nije mašta. To nije da ti maštaš to. Ti se nalaziš na toj lokaciji, u toj svesnosti, o tome se radi, u tom određenom ambijentu. Znači vidiš isto kao i ovde, samo nešto možda bude različito, naravno. Kaže, šta možda očekuješ? Ja mislim da ne znam šta možeš da očekuješ, ali definitivno možeš da doživaš astralnu projekciju ako to samo poželiš, drugim rečima ako pokušaš. Nije ti potrebno mašta za astralnu projekciju, to pokušam ti kažem. Vukodla kaže, da li bilo ko može da uđe u astral pod nekim uslovima? Ne znam uopće na šta misliš. Branka je poslala srce. Dobro, ljudi, za večeras je to. Ako budete imali još neke, na primjer, pitanja ili neke komentare vezano za ovo čemu pričamo, možete staviti recimo na ili u grupi Kosmički čovjek, Facebook ili recimo ovde na ovom YouTube snimku, live što je bio. Pa ću to pročitati i ako bude nešto interesantno odgovorit ću. Eto, pozdravljam vas, vidimo se. Ok.